Ove zanimljive ukrase sa novogodišnjim motivima napravili su đaci Mašinsko-tehničke škole, koji su svojim malim gestom hteli da pokažu koliko srce imaju. Zajedno sa nastavnicima osmislili su humanitarnu prodajnu izložbu, a sva sredstva sa ove izložbe idu za pomoć porodici Spasić, koja je nedavno u požaru ostala bez krova nad glavom. Ima tu svega, ima ukrasnih teglica, ima raznih ikebana, jelkica, ukrasa za jelku, čizama, torbica, znači ima svega, izbor je baš bogat. Tu su učestvovala deca svih razreda? Da, tu su učestvovali učenici svih razreda i svih obrazovnih profila, a naša škola obrazuje tri obrazovna profila, mašinstvo i obradu metala, građevinarstvo i geodeziju i tekstilstvo i kožarstvo, tako da su svi učenici uzeli učešće u izradi ovih novogodišnjih paketića. Mašinsko-tehnička škola je lider u Srbiji po dualnom obrazovanju, a samo jedan obrazovni profil nije po dualu. Ovo je ujedno bila prilika da đaci učestvuju u izradi zanimljivih ukrasa i da pokažu šta su sve naučili tokom školovanja. Mi smo izložbu planirali još od pre dve nedelje u organizaciji učeničkog parlamenta i kao što možete videti, za dve nedelje smo odradili jedan veoma veliki i dobar posao, s tim što sada je dosta toga i prodato. I ova humanitarna akcija je za porodicu Spasić i do sada smo, kao što sam rekao, dosta toga prodali. Koliko tebi kao osobi znači kada na ovaj način pomažete nekom? Meni lično znači dosta, jer na ovaj način ljudi pokazuju da još uvek imaju čovečnost u sebi i humanost i jako mi je drago kada vidim da svi ljudi koji hoće da pomognu nekome u nevolji. Da li je bilo teško napraviti sve ovo? Imali ste dve nedelje da pripremite izložbu? Ne, naravno, sa mnogo truda i rada i sa zanimanjem da ćemo pomoći porodici Spasić, uopšte nije bilo teško. Sretna sam što ću usrećiti nekoga koji je izgubio krov nad glavom. Sedmočlana porodica Spasić iz Komalunka ostala je u požaru početkom decembra bez krova nad glavom. Preživjela je tek poneka sitna uspomena. Aleksandra, koja je onkološki pacijent, njen muž, njegovi roditelji i troje dece, uzdaju se u pomoć svih dobrih ljudi. Ove dece su pokazala šta je humanost, a na njihovom primjeru možemo i mi stariji da učimo. Svi koji su u mogućnosti novčanu pomoć mogu da upute na žiro račun Aleksandre Spasić 200-132-29-67-74-41. Oni koji žele da pomognu lično mogu da pozovu Katarinu na telefon 064-942-1628.